Pa, znate šta je bitno? Bitno je da imamo ponovo više para nego što smo projektovali, zbog toga je rebalans pozitivna stvar. Da nemamo tog viška para, ne bi mogli da isplatimo jednokratno ovu nadoknadu prosvetnim radnicima, nego bi to verovatno razvlačili u toku 2017. godine. Mi želimo da uđemo potpuno čisto, kao što i svake godine radimo u narednu godinu. Tamo gde se malo više trošilo, dodajemo novac, tamo gde se malo manje trošilo, to smanjujemo i prenamenjujemo tamo gde je potrebnije, i to je svrha rebalansa, da ispeglamo kvalitetno i prihodnu i rashodnu stranu, tamo gde se bolje ostvarivala rashodna strana, još malo više dodajemo na prihodnoj, tamo gde se malo manje ostvarila ta prihodna strana, oduzimamo i jednostavno peglamo budžetske pozicije da bi ponovo imali rebalans koji nam pokazuje da će se budžet i dobro ostvariti i da će se rashodna strana dobro ostvariti. To je dobra najava za kraj. Koji je iznos otprilike kompletnog tog dela rebalansa? Pa negde, sad ću možda pogrešiti, to sam gledao još pre neki dan, negde 70 miliona i više će biti više para.